Posle nekoliko godina pauze, evo nama ponovo Marijane Ful, koja nam dolazi iz Kučeva, ima 31 godinu. Prva pesma, Jel zbog nje, grupa Magazin. Marijana nema pratnju, kao što možete da vidite. Hara noć, svuda okolo, lepo hara sve preostalo. To što ti nosiš u krvi, nije više virus od moje ljubavi. Ali tam, ali dan, sve na svijetu da bar znam. Sve ti tam da bar znam. Ako oči tvoje mene vide drugačije, jer zbog nje, Jer zbog nje, ako srce tvoje moje noćas odbacuje, uzmi je. Sve ti dam, dok je u vlaku, ona je okej, čim krene da pušta glas, beži. Ako oči tvoje mene vide drugačije, jer zbog nje, ako srce tvoje moje noćas odbacuje, Uzmi je. Za sada nema podrške, nijednog člana žirija nema dali, nema ni pretećih panik ovih jabučica, čašica, već kako god želite. Druga pesma sledi. Bili smo najlepši, Ana Nikolić. Malo dansa ovde na sceni, malo bržeg ritma. Bili smo najlepši, dok smo se boli. Ajde. Svoje lice krijem, a ja još pravim se. Ajmo ljudi, Boske. Sanac, jebo, slušaj malo, sanac. Ajde, ti ovdje imaš vagon ovakvi. Za kao ti, ja uvek spremna sam. Jer tu je pum, oprema moja. Kada sa tobom ne govorim, tu je ful, jastuk za suze, bar njemu dušu da otvorim. Tu je ful, oprema moja, od nje se nikad ne odvaja. Mala pudrijera i ruž za usne, jer i kad gubim, ja osvajam. Jer tu je ful, oprema moja, kada sa tobom ne govorim. Tu je ful, jastuk za suze, bar njemu dušu da otvorim. Tu je ful, oprema moja, od nje se nikad ne odvaja. Mala pudrijera i ruž za usne, jer i kad gubim, ja osvajam. Nešto što do sad nismo videli. Šta gledamo? I šta slušamo? Da, razumemo potpuno ovu situaciju. Bio je panik, pa antipanik. Marijana. Marijana je full. Ja? Tako je. Full. Kučevo. E, a pesma koliko si izabrala? Koliko imaš godina, izvini sam. A 31. Da, a izabrala je ovu pesmu od Ane Nikolić, full, zato što se zoveš se Marijana Ful, jel da? Zar nije tako bilo fu? Nismo čuli. Vi koliko se vi bilo trudite fu, da fu, kažete fu. Bravo, fu. Mi? Šta mi? Šta ti? Šta mi? Kako? Šta? Gde? Kad?
Što? Ajde bre, Bosanac. Ma ja sam otvorio ovo malo da uživate ti i George malo, razumeš, i da vidite malo i, i lepotu koja je ovde dolazi. Tako, nije to. A George se iznauživao. Moj burazir ispred Radio Beograda isto kako prolazi ljepota, samo da ti je sjest. Ti si vamo se izdvojio na kosu. A druga stvar, ako ćemo pričamo o lepoti, evo je ova ovde devojčica koju gledam već drugu sezonu. Dobro, nju stano gledaš. Pa nema, to znaš, tako da kako ti kažem. Dobro, dobro. Dobro, treba tu... A dobro, sad to su ukusi, ajde sad. To su ukusi, šta? Jeste, samo što cela nacija otkida... Na... Saši se sviđa Marijana. Ne, ne, u redu je. Marijana je lepa devojka, ona je full, ali ova je... Full, full, full. Devojka koja vodi ovaj program je pre-full. Jedan aplauz za pre-full. E, to još nisam čula, hvala. Dobro, mi smo dali kontra panik. A što? Pa, dali smo malo da, čisto onako, da vidimo Marijanu. Što nas maltretira? Nije video, sve tačno. Vreme si gledala. Dobro, prva pjesma, ne može se reći da je bila nešto, ono, mogla se slušati. Koja? Prva pjesma, našto kad su krenuli ovaj back vokali, da. Ono je zatrpalo, fino, sve je bilo. Međutim, ova sa fu. Fuj. Flah u redu. Čim je glas morao da se pusti... Dobro, bre, ima 2-3 miliona muškaraca koje gledaju ovu emisiju, pa nek malo uživaju u lepoti. Čemu, bre, pa i ti šta pričaš? Šta hoćeš ti? Zašto pričaš tako ženama? Bre, žena je došla možda da peva. Šta da uživi u čemu? Ide, brate, prebaci na Triple X pa gleda pa uživa. Šta lupaš ti svašta? Neće da idu. Samo polako, bre, Joe. Dej da idu. Marija. Prebace na Triple X one kanale, pa gledaju pa uživaju ženama. Žena došla da peva, šta prtel? Možda njoj ne odgovara to što ti ne voleš. Ovo je naša iz Kučeva, šta će da gleda one tamo iz Amerike, Australije, Kanade. Marija, boli te glava, popitaj le. Tuđe. Dobro, ništa. Još je ostao Nikola, da ili ne? Ma da, nešta. Ne. Ništa, Marijana, to je to ove godine, nažalost. Hvala. Da. Prošle godine nema, bila je neka šansa, ove godine je svaka moguća šansa stopirana već u ovom prvom krugu, žiriju se ovo nije dopalo, prema tome, to je to. Vreme je da krenemo dalje sa muzikom i priželjkujemo tastere našeg stručnog žirija, a svakako je Nikola u prednosti, moći će i da vidi kandidate.